Ja se nadam, obzirom da smo u avgustu mesecu, da mi imamo rok od 15 dana da donesemo odluke koje će zgrade biti sufinansirane. E sad, sva ta dinamika opet zavisi, moram da ponovim, i od samih vlasnika stanova. Koliko su oni aktivni u smislu da pokrenu, posebno mislim na one koji treba da rade, znači sve zavisi, oni imaju obavezu da obezbede izvođača radova, da obezbede nadzor, da sklope sa njim ugovor i nakon toga sklope ugovor sa gradom. Zavisi njihova inventivnost, da tako kažem, i brzina, uslovit će i dinamiku i početka i izvođenja, i završetka izvođenja.